U petak 9. oktobra isto u prostorijama supermarketa održat će se jedna velika modna revija frizura, a sa nama je Dejan koji je frizer i idejni tvorac cele ove priče, pa će nam on reći nešto više o celoj sve. Naime, 9. put po redu, tradicionalno. Revija pod sloganom Moderno je biti kulturan, kulturno je biti moderan. Dakle, malo igra reči, malo najava trenda svake godine, odnosno propagiranje mode kroz kulturu. A to je ono što uvek se pitamo, šta je moderno, a ti kažeš brown, plava, crvena, nije brown, nije plava, nije crvena, nego prosto pokušavamo da samo od naše publike, odnosno građanstva, napravimo dovoljno zainteresovanu publiku, da je čista kosa već trend, da sa malo mašte, sa igre, sa dobrom kreacijom može mnogo da se postigne. Tako da, ovo je preraslo u tradicionalnu, mesta na kojima održavamo su vezana za kulturu, je li tako? Ajde da kažemo da je supermarket sada dominantan kao takav, jer je nešto što je novo, što često ljudi kad uđu sa strane ne znaju da li je ovo concept shop ili ovo neki live muzej ili ne znam je koncertna sala ili šta je već, tako da želimo da pokušamo praktično približimo mnogim našim pre svega klijentima i prostor supermarketa i nešto novo i tako dalje, a i opet da najavimo ono standardno što želimo mi da forsiramo u Beogradu najpre za narednu sezonu. Kako ćeš ti frizure forsirati na toj reviji sad? Moje frizure, da se menjam ili šalim se, ne. Pa evo ovako, spremili smo praktično tri pravca, to je neka generalna, kažem, podela. To je, imamo pravac koji se zove color, dakle to je klasičnija linija frizura u kojoj pokušavamo da skrenemo akcenat na boju kose koja će se nositi. Drugi pravac se zove styling, dakle to je ona, da kažem, lifestyle neka priča, za posao, a i posle posla neka kafica, pić i tako dalje, dakle pre svega da li neka lokna u styling i tako dalje, nešto što nije baš tipično, dakle ne verujem baš da devojka koja radi u banci može to ponese, ali neko ko ipak ima kao ti malo opušteniji posao, onda mogla bi da stavi ovako nešto na glavu kao što ja imam. Ukras, možda, pošto smo videli da sad svi nose pletenice, pa iz pletenice da izađe još nešto, a ne samo pletenica. Tako da pokušamo da na drugi način približimo taj gradski stil življenja i za vreme posla da može se nositi, a i nakon posla. I treći pravac nam je clubbing se zove, odnosno, ajde da kažem možda i za najmlađu ekipu, gde je ipak onako dosta drastičnija, kontrastnija, da kažem, varijanta što boje, dakle to su veliki prelazi, drečavi, tonovi, a i tako sama linija šišanja jeste dosta, dosta agresivnija, dakle da li je deo skroz kratkošan, pa potpuna diskonekcija u dugom, geometrija, asimetrija i tako dalje. Mislim da sa ta tri pravca, kad saberemo, mi smo dobili bukvalno zaokruženu celu sliku, gde će svako zaista sebe pronaći za narednu sezonu. A što se tiče samog odgovora, boja i tako dalje, mislim da ako a i radit ćemo tako, snimak sa revije, ćemo mnogo bolje vidjeti koji su to toni, da ne otkrivam sad baš sve unapred. Dok naši gledalci imaju prilike da vide neke od tvojih prethodnih revija, ja ću te pitan da li i dalje tvoje mušterije dolaze sa fotografijama poznatih ličnosti tražići takve frizure i koje ti frizure najviše traže ovih dana? Pa u principu ispuštujemo klijenta kad dođe sa fotografijama, međutim zato i radimo ovakve stvari. Suština jeste cele priče da malo se priča o obliku lica, malo se priča, ne znam, o posebnim nekim detaljima lica, ali svi zaboravljaju pre svega kvalitet kose. Ako dođe devojka koja ima izuzetno tanku kosu sa velikim zalescima, sa isušenim krajima itd. itd. želi da skrati svega 2-3 cm i donese fotografiju bilo koje osobe, jednostavno mi to ne možemo da uradimo. Dakle, mi dosta radimo na edukaciji klijenata i gotovo da je procenat tih ljudi koji donesu fotografije svega 2-3%. Dakle, mi nemamo to, dosta se prepustili nama, mi im uzvraćamo ovakvom revijom, još pojedinim nekim revijama koje su možda malo alternativnije, gde radimo live, možda u nekom klubu i tako dalje.
I onda nekako pokušavamo i kroz sajt naš i kroz dosta fotografija da im približimo u stvari stvarnost, ono što mi radimo za Beograd, jer ako uzmemo časopis i bilo koju personu, da kažem, pogledamo, na njoj je radilo 2-3 frizera, 2-3 šminkera, nekoliko stilista, mnogo sati i sada posle toliko tih sati utrošenih na njenoj frizuri, samo jedna fotografija jedina i kao mi za jedan termin od sat vremena to realno ne možemo da postavimo, znači ne treba lagati ljudi. Znači svakako poruka gledaocima jeste budite svesni sebe i budite uredni i onda ćete biti i moderni i kulturni, jel tako? Jeste, pre svega mislim da svako ko je kulturan potražit će savet i postaće moderan, jel tako? Svako ko je moderan doći će, vidjet će novo, dobit će novu ideju i nastavit će dalje.